U Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi superfinalistkinje se pripremaju za izbor za najlepšu maturantkinju Vojvodine koji će se održati sutra na bazenima Horizont u Surduku u 18 časova. Nešto više o samim pripremama čućemo od Dragana Ćose, organizatora ove manifestacije, ali i od samih devojaka. Cilj je da uradimo adekvatne pripreme kao što su izrada fotografija za fotobukove, proba svih nastupa za njihovo predstavljanje kao što su Nesal džinsu, haljinama, biba iz Vrbasa i svaka devojka je donijela svoju haljinu koju ona odabrala za maturu da se predstavi žiriju i žiri će ocenjivati i najlepšu i najbolju haljinu pored najlepše devojke koja će biti izabrana sutra za najlepšu maturantkinju Vojvodine. Ja sam Dajana Radenković i dolazim iz Vrbasa. Da li si ranije učestvovala na takmičenjima? Da, ja sam učestvovala, sarađujem sa agencijom Udruženja modnih delatnosti već duže vreme, tako da imam iskustvo u ovome. A kako si došla do superfinala sada? Pa prijavljivali smo se preko internet stranice, preko Facebooka, imali smo razne castinge, tako da smo tako došle do ovog izbora. Kao što vidite, ima ne znam sad tačno koliko devojaka, ali konkurencija je stvarno jaka i radujem se tome. Šta očekuješ od ovog takmičenja? Pa očekujem pre svega da se lepo družimo i da se lepo prevedemo. Naravno, neku lentu bih voljela da dobijem, ali o tom potom ne vredi unapred pričati. Naravno, uvek postoji neka nada da ćemo biti mis. Svaka od nas bih željela da bude mis. Zovem se Tomić Tanja, dolazim iz Beograda, Novi Beograd. I prijavila sam se da učestvujem na izboru za najlepšu maturantkinju Vojvodine. Da li si ranije učestvovala na sličnim takmičenjima? Da, ja sam, učestvovala sam i sarađujem sa agencijom Udruženja modnih delatnosti i imam iskustva. Šta ćete danas ovde da radite? Kako ćete da se pripremate? Ja, pa imamo mnogo obilan program priprema. Sad ćemo da idemo da treniramo malo šetnje po pisti i radujem se uopšte što ću učestvovati ovde. Šta očekuješ od ovog takmičenja? Očekujem najbolje, ali naravno svaka od nas želi da pobedi i da postane mis, ali iako ne budemo, to nije ništa strašno. Važno je da se pokažemo ovde u najboljem svetlu i da se ostvarimo u nekim drugim stvarima. Ja sam Milica Stupar, dolazim iz Inđije. Da li si ranije učestvovala na ovakvim takmičenjima? Ne, ovo mi je prvi put na ovakvim takmičenjima da učestvujem. Kako ćeš danas da se pripremaš? Pa pripremat ćemo se, ićemo na modne piste i tu ćemo učiti kako treba da šetamo i da, to je to. Šta očekuješ od ovog takmičenja? Pa očekujem najbolje, ali ne znam, vidjet ćemo. Kako ti se sviđa u kući fudbala? To je super. Osnovna ideja izbora za mis mature i današnjih priprema je da se pored lepote promovišu sport i zdravlje. Misice su dočekali i pozdravili Zoran Stanković, direktor Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije i Dragana Zorić-Stanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova.